ćemo igrati LOL, a s nama su Kovi, Hari i Luka. Luka Pro, šalim se. Evo kao što vidite. Kovi je Čazbi, to je Snida, Hari je Varus, a Luka je Katarina. Igrat ćemo normal. Da kažem malo nešto oni. Pa ja mislim da dobijamo ovo laganica. Da, sad kad Fiora skoči na nas pa samo Da. Dobro, Haris nije baš, on je početnik. Da, on je početnik, ali nije ni toliko loš. No. Ljudi, imam neke bugove pa moram da igram na ovom spuštenom, ako mi malo beo ekran, nema veze. A ko će kod njih da ide to, Bugnar ili Fiora? Fiora. Kao što smo vam obećali na jednom kanalu, LOL, Minecraft, šta još? Smite možda. Da, možda. Ali najviše LOL i Minecraft. Da, i LOL i Minecraft. Evo ga, kreće. Krenuli smo, ljudi. Ja sam zaboravio da kažem, ja igram sa Zedom. Nisam ja baš neko, no... Od nas sam ja najbolji sa Zedom. Da, sa Zedom. Mislim, to mi je omiljeni čep, ali malo igram s Katom. I da znate, kažu da su Katu nerfovali, ali nemojte verujete jer je uopšte nisu nerfovali. Kata je uvek Kata. Majke mi. Kata, niko neće da je menja. Vidi ga, ovaj prvo ide na žabu. Good. First on ground. Go and all jungle. Ajde, čao, moram ja da idem. Imam nekih poslova. Vidi ga Gnar dole. Beži, čabi. Tako je, ubijte ga. Ubij ga, Harise. Okej. Bravo. Ne. Kakav frez Vlad. Izvini, Hari. Izvini, namerno izvini. To nije baš namerno. Nemojte se svađati dok snimamo barem. Majke mi, ja sam to sve uradio, nema veze. Bravo, Hari. Bre, pogrešno sam. Inače, ja se malo zezam pa ću sve da im ksam. Ali nema veze, šalim se. Recimo. Ajde, evo, pomoći ću. Dobro. Nema, da li ima toki domen? Osim tebe, bila uvek, nisam se... Ne razumem, evo ga. Ajde, dođi, Kalo. Ajde, čao, Zede. Evo su ovdje, alo. Uzo si mu jednog. Onda sam namerno. Jel me dobro čuješ? Uzer, Blua, dobro. Dobro čujem. Au! Četvoro ih imamo. Jer se dobro čujem. Luka! Ne znam me čujete? Da, četvoro ih imamo. Luka, pomagaj. Čekaj da dobijem drugi level. Pazi, Ari. Bravo. Evo Gnar, dođi ga ubijem. Znam, evo što. Ovo bebo. Ustaš. Dođi da farmaš, alo. Pa prebaci sliku na mene da vidiš koliko sam je jebi ga. Bravo. Ne znaš koliko sam je palo, malo više od pola nego se nahjela. Vi samo recite kad je neki fight pa da prebacim da se vidi to i na YouTube. I da, like, share, sub, pa i kanal. To bi mu puno značilo. A dođi bre, muž. Oba. Sad ću da dođem, ljudi.
Evo me, vratio sam se, vidi. Evo ga već. Evo me. Mogu bi da mi pustiš kojeg miniona? Pa rekao si ja farmam. Evo, ništa se nešto baš ne dešava. Jako uspio. Došla mi je i Eliz. Ne. Ne. Bravo, Kalu. Ne. Hvala. Sad ću dođi. I snimam, pa ne mogu. Pogodi ga jedno. Nije. SS. Pa ja slika vamo. I daj i sve se kod mene. Pazite. Pa evo. Stavio. Ajde, gledam te. Ej, ajde dođi. A da, ne muki, ja nisam ni prihvalio. Bravo. Bujem. Napada nas ova. Dve nas napadaju. Double kill. Pazi. Ajde, Alice. Ajde, bre, koliko nas još? Ajde, bre, da sami. Svi. Ajde da ga ubijemo. Kako napravim penalty? Vidi, neće ni jedan kill. Ajde, be. To. Dobro smo. Dobri smo. Pa ja. Pa dobro nam ide ovaj je. Za sada super. Čim ja nisam umro, znači da je dobro. Možemo Luki. Meni da pomognete, mogu sam da ih ubijem. Okej. Dobro, Ne pomožemo. failuje ovo. Bravo, kao. Hvala. A u sebi. Dolazim i vama. Ne treba. Okej. Imam problem sa tim više. Dobro.
Ikonica od Miša. Fras. Fras. Ajmo ti. Pazi. Elis. Nije to. Idemo na Knartića. On je u travici. Nije. Isma. Bravo, koji. Bravo. Koji pokazao sam. Gledao sam te. Hvala. Gdje Kalo, evo je. Ne treba pomoći, tako. Ma bravo. Kalo, pokazio sam i sad na tebe. Samo lagano Kalo. Drži ga. Nervira ova krava, pretika mene. Majke je, brate. I onda baci nešto da ubrza. Kao Šenov, ono treća. Ono Šenova treća. Pogodi ga jednom kopom. A možemo na heal, poću kill jedan. A u tebe. Evo, dolazim ja, alo. Evo. Pa dobro, ali nemoj da me To li sad šuštanje? A? Da? Jeste čuli sad šuštanje? Ne. Kako sam ispalio. A nije baš neki bio fail. A sad? Da. E. Gledajte s koliko helta ću da ubijem. Ah. Sad su što kulicu. Gledajte, pa na mene, gledajte. Heltaju i ostalo. Pa evo. Prebaci gdje igre, ne. Hajde idemo sad na mid. Ja moram idem dole, brate, 6. sam nivo. Jo, minijani. 9-0. Au. Kome? Au. Mene 0-0. Meni 0-1. Bravo, ko vi? Ko ide mi bilan? Ajde. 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 Šta? Napadi. Ti vidio koji damage diram, pa evo. I još moja prva. Joj! Kulica mu ima 10 helta, bre. Ste ga ubili, niste? Maris kasno napao. Koji? Ja mislim da ovi predaju. A ako meni bude 0-0 skoro, jo. Aj malo da vaša lejnova. Ha? Uš. Šta ti je? Patikica, vidi, niko ne može da ne pati. Jeste uzeo Twitch. Meni ne treba. Au. Pa recite! Jungler. Ubit će. Nećeš. Ne. Ulti je bacio, bešti. Nice, si. Pa reće kako se kad je to jungler. Jungler je ono. Da li nisi ubio, pa evo. Ne znam. Kako? Au. Mogu? Ne, Beži pa jo! nema veze.
Kako sam se zeznuo. A, gle, pa. Gotovo, gnaj je mrtav. Čekaj da uzem item. A, pobjegla. Ej, Tu je negdje. je može... Evo ti je Elise. Evo te stiče kad se... Elise, mrtva. Evo ti ga Ignat. I Twitch. Bravo, pokazao sam na tebe. Brže. Evo i Nari, ovdje hoće da umru, bro. Očigledno. Ako nije triple. Pa prošlo je vrat 13 sekundi. Pa ako budeš gledao klip vidjet ćeš. Vidio, master ima kill, ja nema kill. Nema veze, nemam nijaki. So what? No, this is Devil's turn. I will show you no mercy. That's damage. Sinovi, kad ćemo patikicu da kupimo? Ja ću kupim posle. Kad kupim Blood of Janet King. Gledaj me, pa gledaj se na moj kop, pažljivo. Uf, koliko licko si skinuo. A, nisi i povodio se. Gledaj sam, tako je. Ništa. Omašio si. Au, tebro, kaj im da. Au, Penta. koja? Luka Penta. Bravo, Luka, na YouTube su. Bravo, Kalu. Idemo. Čoveče, Nema bolji od Lakija sa kartom, brate. normalno. Šta ideš u bazu? Ne, nego isprede. Pa ne ti. Pa ja, izazanje. Pentakio. Sad mama daješ killove. Dosta ti je pentakalo, mislim, stvarno. Sad će još jedna Penta. Ti vidio pa evo. Sad će ovdje Twitch se pojavi. Zato što ja sam 2-3 kila uzeo zadnji put na E, zato što znam da će moći opet da se baca na njih, ako dobijem. Čekaj, trebam ja ovo tako. Ajde da uradim jedan joke. Da probam. Prvo skočim s ultijem. Kao krenem tamo i samo se vratim. Kolicko djelam. Bravo koji. Odbaci. Neću da umrem, neću da... Help! Dođi. Hvala koji. Guys! Biće ovo jedna brza partija, samo da ih pitam. 0 puta sam u... Au. Gledam koji. Ma, ti ćeš me da tu. Ej, kao... Kalu još jedna penta. Da baci ovo sad. Ajmo uletite, jel može da me ne stanuje? 3-4 sad, može. Ajde! Ajde. A da nam pomogneš? Ja sam da umrem. A dovaj.
Koliko više legendarija. Beži to, obojica, umrećete. Ti. Harry, koji? Je kako sam ja bedan ko babina čarapa. Imaš ki? Imaš. Da ljudi, ako vidite ovaj skin moj, to je mrka Lola. Čuti, pa je. Da, pusti neka žive u zabludi s tim da misli da imaš skin. Ćao. Ja ne znam što koristim mrka Lola, eto. A da te zabranjen. Isto znaš. Sad će te banuju. Pa ako me do sada već nisu banovali, Ali zabranjen je kao nešto. Ali sad hoće. mislim kako nisam. I kakav je ovo bio game. Raskidali smo ih. Pa ja, otko završimo. I pa sad ćemo evo za 10 sekundi. Sad kažem ljudi, lajkujte me, šerite i subscribeujte. Pa se vidimo u sljedećoj epizodi. Zdravo! Ćao. Ćao.